Ćao svima, dobrodošli na video, ovo je Kaća. Ćao. Danas ćemo uraditi šminkanje otvorenih očiju, znači nećemo više s otvorenim očima. Treba da se našminkamo što lepše, znači što lepše možemo, ali ja moram da se našminkam za kraće vreme od nje i ne smemo da koristimo ogledalo, znači ne sme. Ovdje imamo proizvode. Hajde da krenemo, prvo ćemo da zavežemo kosu. Da. Pošto duva vetar i sve. Hajde da počnemo, čekaj. 3, 4, sad! Da ćemo da koristiš ogledalo. Vidite ovako. Jako je nelagodno sa krminom. Znači ne vidim, sad ne mogu da se vidim da li sam se umarila. Ali kasnije moći ćemo. Vidjet ćemo ko će da pobedi. Ne mogu da se vidim da li sam dobro razmazala. Da, evo to ovdje. Ajde, izlazi već jedno. Ovo je teško da se vidi. Nego sam se vidi. Ja ne znam kako sam se našminkala. Ja. Jesam dobro? Ne mogu da ti kažem. Joj, zamisli tek maskaru. Au. Ovaj video će jako kratko da traje. Evo te uzmi. Čekaj. Ne, da, ja, uzmi. Ja sam gotov. Ja sam isto. Eto, gotovo je. Tako je pre. Uistore. Ajde da se vidimo kako smo. Ajde je prvo. Dobro. Naopako. Dobro se malo senku nizdao. Nisam dobro sjenka. Mi zube. I ti isto malo. Au. Joj. Jednego da sam dobro razmazala. Da vidim. Da skinem, da skinem. Da ti otvori oči. Tebi je ovdje tamnije, ovdje ti je svetlije. Skinem. Čekaj, stani. Ti si bolje termin, ja sam bolje skinem. Ali tebi je jedno svetlije, jedno tamnije. Pa isto smo otprilike se. Da. Niko nije pobedio, ne mogu da verujem. Niko nije pobednik. Jednako je. To bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se svidio, lajkujte ga. Ćao!